da uputstvo školama? Školama je dalo uputstvo Ministarstvo prosvete. Naime, oni su jedan dopis poslali u septembru mesecu školama, informisali direktore o tome, informisali da to mora da se radi, da je to obaveza nastavnika i naravno direktori su to poslali kolegama. Kada smo mi prosto videli u čemu se tu nedovoljno ne daju podaci i informacije, nismo odbili, nismo hteli da se registrujemo, naravno uvek se ograđujem, postoje kolege koji odmah žele da sve to ispune što dobio od direktora. A šta ako direktori, pa im, izvinite, a šta ako direktori narede? Jer i oni pred nekim stoje gologlavi? Razumem ja taj postupak direktora da direktor mora da naredi. U redu je, on je naredio zato što ga neko od ozbilja. Ali da li će stati iza mene kada mene tuži roditelj zato što sam negde dozvolila da se podaci njegovog učenika, njegovog deteta, pardon, šalju možda negde dalje. Ko će stati onda iza mene ako dobijem naravno sudski spor i ako imam nelagodnosti po tom pitanju? Da zlo bude veće, vi ste mogli i kroz te različite dopise, i ako se roditelj ne složi da se vrše te određena merenja, vi ćete onda imati mogućnost da dete se i dalje testira, testovi se i dalje beleže, naravno. Jedino što roditelj neće moći imati uvid u sve to, a da bi roditelj imao uvid, onda će morati ići kod razrednog starešine koji će mu to dozvoliti. A i ono što je potrebno, ja kao neko ko treba to da unosim, napomenula sam već da je to nova platforma, da su oni izvukli podatke iz e-dnevnika, ali je problem što ja moram da idem u poštu, da koristim svoj privatni telefon, da dobijem neki kod, da imam taj takozvani elektronski potpis, a to treba da radi i roditelj. Znači ja moram sa mojim ličnim privatnim telefonom, koji možda ne podržava tu platformu, da se registrujem, da sa njim radim, prosto da li je moje privatno sredstvo, moje osnovno sredstvo za rad u školi, da bih vršila ta merenja i te testove i baterije koje su oni kroz te testove prosto predvide. Tako da, i ono što, ono što takođe brine roditelje, a to je, oni kažu, kako to da u našem savremenom društvu neko može da koristi informacije o deci, o roditeljima, a bez saglasnosti? Pa recite mi sad vi, da li je to u redu? Da li je to normalno da bez obzira da li se roditelj složio ili ne, ja moram te podatke da unosim negde i te podatke negde neko šalje? Znači definitivno i mi nemamo potpune informacije, zbog toga smo i reagovali, zbog toga smo i tražili da se na neki način nama umanji administracija, pa znate da su aktuelni i ovi štrajkovi i između ostalog jedna klauzula tog potpisanog protokola je umanjenje administracije, na ovaj način ja dobijam još nešto preko svih ovih obaveza koje smo imali, jer napomenula sam na početku, mi već unosimo podatke za nastavu fizičkog vaspitanja, imamo određena merenja i roditelji apsolutno imaju uvid u to. Zašto je sad ovo nešto posebno izdvojeno i moram posebno da se registrujem i posebno roditelji, posebno meni obaveza koju treba da odrađujem?